Zadruga će večeras biti bogatija za jednu novu učesnicu. Naime, radi se o Mini Vrbaški, koja se upravo pridružila Dušici u studiju. Mina će bez sumnje pomrsiti konce svim zadrugarima, a mnogi neće ostati imuni kada je budu ugledali na vratima. Minin ulazak u Belu kuću posebno će biti veliki šok za Vladimira Tomovića, a kako će sve to izgledati saznaćemo uskoro. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.